Bazar umetnina u organizaciji Uluji poslužilo je lepo vreme u subotu, a Inđinčani su imali priliku da obiđu mini izložbu radova inđijskih slikara ili učestvuju zajedno sa najmlađima u javnom času crtanja. Poslednji put, kada je ovo udruženje samo u drugom sastavu organizovalo slične bazare, bilo je krajem 90-ih. Sadašnji članovi, od kojih su većinom mladi ljudi, ponovo vide kroz bazare šansu da se predstave svojim sugrađanima. Pa to je meni jako lepo, pošto lepo je šetalište, ima šta da se prikaže. Ljudima interesantno. Da neko u Inđiji se trudi da prikaže i da približi ljudima umetnost naših lokalnih slikara. Je lepo i smatram da bi ovo trebali češće da iznose. Prethodnih godina Uluj je tokom leta organizovao školu slikanja i crtanja za decu, a javni čas crtanja na ulici za decu i odrasle je nastavak te priče, čiji epilog se očekuje tokom jeseni kada će tradicionalno biti upriličena kolektivna izložba Uluji u kući Vojnović uz izložbu radova dece učesnika škole crtanja. Ovo je treći po redu bazar umetnina i javni čas crtanja, dakle besplatan čas koji dajemo na poklon našim sugrađanima. Učestvovalo je oko 20 dece koje su crtala sa nama i negde nam je u planu da u buduće sve radove koji su nastali tokom bazara čuvamo i da napravimo jednu izložbu dečjih radova toga. Udruženje likovnih umetnika Inđije je osnovano 1965. godine i kroz njegovu dugu tradiciju prošla su mnoga poznata imena inđijske slikarske scene, a mladi članovi udruženja su svojim aktivnostima voljni da je nastave i očuvaju.